Dobro jutro, dragi prijatelji, evo nas u selu Novo Lanište, nadomak Jagodine. Oni koji su gledali moje prethodne videoklipove će saznati kako sam se obreo ovdje u nedjelju ujutru u 8 časova, koliko je trenutno. Baš mi se čini da sam u prethodnih par videoklipova onako snimio neke zanimljive. Nemojte da pušite, to nije dobro. Snimam neke zanimljive videoklipove i baš sam nekako zadovoljan što sam to tako radio. Selo Novo, nadam se da je ovaj vrabac se sklonio preko se prešao. Evo sad ćemo ovim putem da se vratimo, ne onim putem kojim sam došao, nego ovim jednim drugim putem. Do Jagodine. Ovdje je dom kulture, Novo Lanište. I to su, da kažem, ajde, da, što bi rekao Zvonko Bogdan, da obiđem staze, staze svog detinjstva. E, to ja upravo sad radim. Ovo su staze mog detinjstva. Ovdje smo vozili bajsa, čim su matori počeli da nas puštaju da bajsovima idemo malo dalje od našeg naselja. Ovo je jedna od lokacija gdje smo mi dolazili. Ima tu nekoliko kilometara svakako. Pa eto, to je to odrastanje u bivšoj Jugoslaviji pod Titom. Dobra, ajde, ja sam imao svega 4 godine kad je, ne, koliko sam imao godine. 6 godina kad je, ne vrijem, imao sam, izvinjam se, 8 godina kad je Tito umro. Tada već sam bio u školi. Ali, ajde da kažemo da sam vjerovatnije je da sam taj bajs ovdje vozio ipak malo u nekim starijim razredima. Roda! Evo je upravo preletela iznad mene. I to baš onako velika, poveća. Vjerojatno sam ovdje dolazio već malo u starim razredima, posle 5. razreda, recimo. Jer ne vjerujem da su me matori baš puštali. U prvom, drugom, trećem razredu da idem dovde bajsom. Inače, bicikla je moje prevozno sredstvo mog detinjstva. Pa čak i sve do kraja srednje škole mi je bila više manje osnovno prevozno sredstvo, jer sam i u školu išao bajsom. I u osnovno i u srednju. Dobro, zimi naravno ne, ali kad god su vremenske prilike bile adekvatne za to. Posle sam malo zapostavio vožnju bajsa. Ali dobro, vratit ću se vjerojatno od starije dane opet. Da, ovo je definitivno bio put kojim smo mi dolazili tim biciklama u Lanište. A ne onaj put koji ide preko Kočenog sela. Približavali Moravi toliko, to je, mislim, to pamtim nekako i čak mislim da nismo ni prelazili sa druge strane ove pruge. A sad ću da vam objasnim ovdje, ako prepoznam mesto gdje smo kao klinci krali trešnje. Mislim, krali, služili se. Ali bilo je to i scena gdje su nas besni vlasnici jurili nekim tanđarama. Tako dalje, tako dalje. Jesmo brali, ali nismo lomili granje, ajde da se tako izrazim. Ovdje je vode bilo i haha. Očigledno. Mislim, svuda vidimo tragove poplava. Ostaće i ova 2023. obeležena po velikim poplavama. Nažalost, kao i 2014. kao i 1999. Ja najviše pamtim tu 9. pošto je tad je kod nas konkretno u podrumu bilo metar i po vode. I sećam se tog izbacivanja vode. Još to je najgore, kod nas je ta voda došla kroz šahtove kanalizacione. Praktično je kipela iz šahtova, tako da je tu bilo efekt.
jako žuti, što bi se reklo. A ja sam, mislim, pri čemu je to bilo neposredno nakon bombardovanja, tako da je ono što se kaže, baš nam je leglo, bilo ono u PM. No dobro. To je što je. Ja sam se trebao da odem na fakultet, tad sam radio kao asistent na ekonomskom fakultetu u Beogradu. I nisam mogao da odem. Zove me profesor koji ja kažem, pa ja bi rado došao. Tu sam bio kod mojih, ja mislim, za vikend. I nisam mogao da se vratim, pošto je onaj prilaz autoputu bio potopljen. Bilo je, baš je bilo gadno. A i mislim, morao sam da, što se kaže, pomogne mojima da se izbore sa tim, sa tom pošasti, to je baš bilo gadno, to se baš sećam. No dobro, eto, možda su studenti bili, nisu to, mislim, tada je tad već, kada student, školska godina se već bila završila, ispitni rok je bio u toku, ja mislim. Pošto je to bio neki juni mesec, ako se ja dobro sećam. Sreća te, da, pa da, jun je bio, ne sveća. Dom kulture je ovde. Mi sad se vozimo baš neposredno, ovde je negde bila ta lokacija gde smo vrlo moguće baš ovde, jer vidim da ima nekih voćaka. I onda jednom trenutku mi tu beremo trešnje, a ovom prugom prolazi parna lokomotiva. Mislim, parna lokomotiva su obiđale, već bile i haha, izašle iz upotrebe. Pruga je bila već elektrifikovana već tada. Ali iz nekog razloga je prošla parna i tad sam prvi put vidio parnu lokomotivu kako radi i kako vuče za sobom. Ne, vukle možda jedan vagon. Vjerojatno su je negde vozili da bi je izložili, pretpostavljam sad, mislim, ne znam, nijem. Ali eto, sad mi je baš navrla ta neka sećanja iz detinjstva. Baš mi je nekako drago zbog toga. Smo već došli do, ako se ja ne varam, da, ovo bi moralo da bude Bukovče, pa da, mi smo preko Bukovča dolazili do lanjšta, da, sad se tek polako, mislim, davno je bilo, polako mi se vraća sad sve to ovde. Bukovče je jedno od ta dva sela iz koga su, Voljavče i Bukovče su dva sela iz koga su deca išla u moju osnovnu školu, pošto je moja osnovna škola na tom kraju Jagodine, bliže ovim selima, i onda je bilo jedno to odelenje, takozvano peto odelenje, koje su formirala deca iz ta dva sela. Mislim, verovatno je bilo deca iz drugih sela, ali mahom iz Voljavče i Bukovča. Tu je bila jedna, moram da priznam, devojčica tada koja mi se svidela. Mislim da je baš iz Bukovča. Ali ajde, ne bih sad da otkrivam to. Jer ko zna, žena sad verovatno. Mislim, video sam je zadnji poslednji put kad smo bili na fakultetu otprilike. To je, da, bilo isto mnogo davno. No dobro, eto, malo sam pao u sevdah neki. Idemo dalje. Idemo dalje, definitivno. Da, do Bukovča smo već redovno dolazili i bajsevima, jer je baš bilo blizu. A Lanište je bilo onako, ne tako često, to je već bila malo, što se kaže, veća avantura. Tu nije baš da smo toliko često dolazili. Ali Bukovče je bilo redovno, zato što je ovde po Bukovču postoji jedna česma sa jako lepom vodom. Pošto je ovde iza, naravno, brdo. Ta voda bila kvalitetna, odmah pored osnovne škole, ali je ta osnovna škola bila, ali zašto su onda oni imali svoju osnovnu školu, a dolazili su i u Jagodinu, sad to ne mogu da tvrdim, a mislim da smo to prošli, ne, jer je to sad ovde, samo da vidim, ne, ja mislim da je ovde, i
bilo jedno sportsko terenče, tu smo pikali fudbal, to se sećam. Česmo bi trebalo da je ovo ovde, jeste. I tu je spomen ploča, samo da vidim. Kome? Da, ovo iz drugog svjetskog rata, da li imaju i iz prvog nešto? Zabranjeno pranje auta. Pa da, stvarno ljudi dođu ovde na česmu da peru auto, pa ne bi me ništa čudilo, moram da priznam. Eto, sad mi žao što nemam neko balonče ovde u kolima da napojim vodu. Ali dobro, šta je, tu je. Tu smo mi, da, dolazili sa balončićima da punimo vodu i tako da. Mislim, nije da nismo imali gradsku vodu, ali ova voda je svakako daleko kvalitetnija. Lepo, lepo, sad se baš prisetih mnogih, mnogih stvari. Da, sećam se i ove uzbrdice. Sad se polako već svega. Put je bio nešto boljem stanju, istina, moram da priznam. I ovde je već Jagodinsko vinogorje. Ko je pratio jedan od mojih klipova od... Povuci me, potegni me. Ovde će baš biti povuci me, potegni me. Vidim gde će ovaj da prođe. Uopšte nije naivno. Jer je moj auto izrazito nizak. I ovo mi se ništa ne sviđa. A, to je kad hoćeš da imaš sportski auto. To ima svoje prednosti, ali i dosta mana. Sad moram baš da budem oprezan, jer ako je dole negde neka rupa, kao što jeste ovde, pa dobro, mislim da sam prošao. I sad već smo došli na, ja bih rekao, na manje od kilometar vazdušnom linijom od moje ove zgrade. Ovaj prolaz ispod pruge je potpuno poplavljen. Ni ovde nije mnogo bolja situacija. Jadni ovi ljudi, stvarno su očigledno preživjeli pravu kataklizmu, ako je ovo do sad ostalo ovako potopljeno, kako li je tek bilo pre 2-3 dana. Ne mogu ni da pomislim, mislim, ne mogu ni da shvatim. Odnosno, ne smijem ni da pomislim. Dobro. Znaš što sam pričao, ovi vinogradi ovde desno od nas su nekada pripadali Navipu. Bio je jedan pogon Navipu ovde u Jagodini, a tu se pravila čuvena jagodinska ružica. Bila je dosta pogodna za špricere, ajde da kažem. Ne verujem da je neko to pio čisto ikada. Ajde se tako izrazim. Ali dobro, za špricer je bila top. Ovde baš na ovom vinogradu su se uzgajala ono grožđe koje se baš koristilo za bojenje, za dobijanje boje te jagodinske ružice, takozvani boja biser. Ne znam tačno koja je to sorta grožđa, da me sad neko pita, ali najverovatno ljudi. I sad tačno sa druge strane tog vinograda je selo Voljavče koje je na brdu malo gore. Ali tu smo već bili prošli put, nećemo sad da idemo tamo. I evo sad ćemo otprilike da samo ljudi shvate koliki je to otprilike put do osnovne škole Rada Miljković. Znači, ovo je ta neka čuvena raskrsnica, moje naselje je sad tamo pravo, a osnovna škola je u ovom pravcu. Pa imali su ovo deca da, dobro, nisu oni dolazili peške, svakako je bila tu, postoje gradski prelaz i to. Ali, onako, imali su da putuju, nije baš da je bilo tu odmah iza ugla.
ovde na Belicu. Kakvom je sada stanju? Pa, ali ono što primećujem da definitivno korito reke nije čišćeno, ko zna od kada. Ne znam kako ljudi ne mogu da shvate. Ne može, brate, ako se ne čisti korito reke, pre ili kasnije će se opet desiti ovako nešto. Mislim, nije toliko teško shvatiti, samo što su valjda ljudi neorganizovani i svako gleda samo sebe. I dok god tako bude bilo, tako će nam biti. Nema mnogo tu filozofije. Ovde, inače, gde je sad ovaj car wash, on mogu bi poslije da operem auto čak. Je bila jedna limena kućica i čuvena burekđinica kod Kaje i tu smo kupovali burek, ono, ne, baš je locirano tako zgodno pored škole, evo škola počinje ovde, ovo levo sad, ovo je osnovna škola Rada Miljković. Polski ulaz u školu, to je ovde, ali dobro, ajde, nećemo sad da zalazimo. I sad se krećemo ka centru, centar grada nije daleko odavde, možda nekih 500 metara, rekao bih. Sad malo uzmite sa dozom rezerve, pošto moj osjećaj za rastojanje nije baš uvek najprecizniji, ali evo, sad ćemo da se dovezemo do centra, pa ćemo baš da vidimo koliko je. Mogu da pogledam na Cajgeru 1,4, dobro. Ovde sad desno kad bi skrenuli, tu je locirana ciganska mala. Sad ćete da vidite koliko je to u stvari blizu centra. Jer centar već, ajde ne kažem, ne mogu bar da kažem da počinje ovde, počinje suštinski, ali pravi centar je ovde kod robne kuće, da kažem, stare i nove robne kuće. A to recimo počinje od ove tačke ovde, od ove raskrsnice. Tu je prvo levo stara robna kuća, a onda i nova robna kuća. Ovaj kružni tok je baš nedavno postavljen, kad sam pretposlednji put bio u Jagodini, nije ga bilo. I evo, to je sad ova čudna građevina prava od nas, je nova robna kuća. Iza nje je odmah hotel Jagodina, koji nažalost ne radi još uvek. Bio je sazidan kao velelepno zdanje, sav u staklu. To je možda prvi put da sam ja vidio građevinu koja je urađena na kraju, mislim, koja je u završnici urađena u staklu. Pa samo da popam, da, kako je 500 metara, nije bilo ni 200 metara do centra. Ovde je i pošta, isto je vrlo zanimljiva građevina, isto je impozantna. I ovde je dom kulture, levo. I jedan od, da kažem, poznatijih kafića u Jagodini, kafe Status, odnosno mislim da se sad zove Srce. Eurobanka, desno, na dosta dobroj lokaciji. I sad već dolazimo do zgrade suda, to je ova žuta zgrada ovde. Tu je i opština i tako dalje. I sad ćemo, tamo ćemo se dovezemo i do drugog kraja grada. Malo sam odužio s ovim videom, ali kad sam već tako neki idemo do kraja. U stvari ići ćemo do pivare. Lepo mi je nešto, ovde je druga srednja škola, tehnička srednja škola, dobeše Nikola Tesla, nekako se biše baš, to sad sam i zaboravio. I ovi silosi levo označavaju da je to lokacija pivare i to je lokacija na kojoj je odrastao moj ćale. Ovo je odmah pored prva kuća do zida pivare, da se tako kažem.
I tu kad sam dolazio je stalno bio onaj miris, onaj karakterističan miris pivare, onog slada, ne znam tačno čega sve. Nažalost, pivara ne radi, kupljena je od strane nekih valjevaca i evo jagodinska piva, sad ne mogu baš da prikažem. I odmah pored nje su i bazeni, a ovo što je sad malo zaraslo, ne, zaraslo dobro, ima neko drveć. Da, bazeni su potpuno u raspadnutom stanju, zato što je Palma umeđu vremenu napravio ovakva park koji se nalazi u ovoj ulici sad, pa na samom kraju. Ajde, dok da dođemo i to je to prike. To je to što se tiče Jagodine. Prošli smo praktično od jednog do drugog kraja grada. I sad kad dođemo do lokacije Aqua Parka, to je, da kažem, nešto najdalje u Jagodini u odnosu na moju zgradu koja je na potpuno sad u drugom kraju, ali pored Aqua Parka se nalazi sportski centar Jasa u kome sam ja trenirao odbojku, tako da sam tu relaciju prelazio dosta često, opet najčešće na bajsu, ali nekad i peške, nekad i... to su sve relacije koje mogu da se pređu peške, nije to ništa tragično. Evo, ovaj kružni tokić označava da je ovde sad ova zgradurina koja je napravljena relativno skoro i ona praktično terase te zgrade sa leve strane gledaju ka Aqua Parku. Ovde je retail park Vivo i izgleda dosta dobro, mislim fino se tu uklopio. Ajde sad da prođemo, da vidim gde ćemo da prođemo, ajde ovo da ćemo da prođemo. Sve ovo tamo, znači Aqua Park Vivo, a tu, znači ovo gde sad levo je ta jagodinska sportska hala Jasa. A Aqua Park ćemo teško šta, bilo šta da vidimo od njega, ali ajde možda li hoćemo. Tu između sportske hale i ove nove zgrade. Ano, tamo se malo nazire nešto. Evo ga, tamo piše Aqua Park. Nove male table, a ovde se izgleda nešto dešava u... Sigurno ima neka utakmica čim su se ovoliki ljudi skupili u sportskoj hali. Sportska hala Fercera i dan danas i dobro izgleda, ne mogu da kažem. Znam i koja je firma izgradila tu sportsku halu iz bivše Jugoslavije, firma Krivaja Zavidović. Da ne kažem, Bosanci su to izgradili, svakim častom, mislim, odlično je urađeno. Bilo je ranije nekih problema sa krovom, ali to je sve nešto što se lako sanira. I ovde je to čuveno jagodinsko izletište Potok i ono je sad uređeno u fullu, onako, potpuno sređeno. Ranije je to bilo onako polu raspad kad smo mi bili klinci, ali posle je stvarno Palma to uradio, svaka mu čast. I ovde je zoološki vrt. Evo na ovoj lokaciji, zoopark, u stvari kako se tačnije zove. Upravo na ovoj lokaciji ovde. Tako da sve što je vezano za turizam u Jagodini praktično je locirano ovde. U naselju koje se nekad zvalo Tavrički obori ili Tavrića obori, više ne znam tačno. I tu je blizu i ta peta, najnovija peta osnovna škola u Jagodini. Mislim da se ona zvala 25. maj, ako se dobro sećam, da. Sad bi mogli da se popnemo i na Potok, ali ajde neka to bude subject to next, our next video. Veliki pozdrav, pa se čujemo uskoro ponovo. Adios.